Uživali smo večeras u Kolačevoj zadužbini. Mnogo vam hvala, Dragane, što smo evo sa vama u vašoj garderobi. Tanje Simfonijski orkestar Fakulteta muzičke umetnosti.
gde ja inače i studiram, dakle, kao student doktorskih studija, a i predajem... Ali kad vidimo Suđića, znate... Predajem u zvanju asistenta, da, pa maestro Suđić je asocijacija na RTS, između ostalog. Pa, znate šta, ideja došla spontano, profesorka Ljilja Nestorovska mi je predložila da nastupim kao solista, što sam ja onako vrlo rado prihvatio. Za mene je to velika čast, jer u pitanju je prva muzička institucija naše zemlje, Fakultet muzičke umetnosti, tako da prihvatio sam to sa onako velikom radošću i sa odgovornošću, jer sve se može stići kada postoji dobra volja i u današnje vreme stvarno i tehnologija nam pomaže, tako da vi ste za 2 sata avionom praktično bilo gde u Evropi. Gde je to bilo gde i koliko toga možete sebi da priuštite koncert? Ne znam odakle da počnem sad. Barem nešto nam recite da znamo kako vam se kreće vaš muzički put. Pa evo sad da se nadovežem na ovaj koncert današnji. Mi u nedelju već putujemo u Italiju, u grad Sačila, gde ćemo imati koncert, dakle, koji ste čuli večeras, koji ćete čuti sada već Šostakovićevu Petu simfoniju. I nakon toga u Ljubljani imamo nastup u Slovenskoj filharmoniji, tako da, eto, već za nekoliko dana smo u Evropi, da kažem. Posle ovoga, dakle, Italija, je li tako, i onda ide Nova godina, normalno vama srećna 2020. Da li ima neki plan koji bi trebalo reći za 2020? Pa nećemo previše da idemo napred. Onda zdravlje, je li tako? Zdravlje svima i onako jednog duhovnog mira. I prosto da, eto, čuvamo, da kažem, tu neku auru oko nas. Jasno. Pozitivno, eto, to su moje želje, da kažem, vašim gledalacima. Thank you.